Zdravo, momci. Zdravo, Čiča. Šta ćeš ti ovdje? Čiča, a? A vi to mene zezate? Već ste klinci, ispali vam slinci. Tu smo keru, matori švaleru. Gde si, Boro, jesi li šta skoro? Jesam, deco, upravo sam peco. Pošo Bora u šumu da peca, mesto ribe ulovio zeca. Aoj, Boro, ti si dar sa neba, svakoj babi daješ šta joj treba. Dajem babi, a dajem i seki. Šta ti vredi kada ti je meki? A vi to mene i dalje zezate.